Šta ja volim da uradim kada na ovaj način izbeljujem zube. Pročitala sam što na internetu, čak sam videla i da izbeljujem. Hvala lepo, drugi put. Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli u današnji video. U današnjem videu odlučila sam da podelim sa vama kako ja to izbeljujem svoje zube. Izbeljivala sam zube, da, ali sam ih izbeljivala kod kuće. Nisam išla na te tretmane, osim kad sam skidala fiksnu protezu, tada vam izbele zube kao za tu završnicu, ali posle toga nisam išla na nikakav tretman za izbeljivanje zuba i to je bilo pre 3 godine. Ono što sam danas sa vama htjela da podelim jeste proizvode koje ja koristim da izbelim svoje zube, koje koristim svakodnevno i koje koristim u nekim prilikama. Tako da ću da krenem prvo od paste za zube, pa ću nadalje da pričam. Pre toga, ukoliko vas interesuje ovakve teme, lajkujte ovaj video, subscribe-ite na moj kanal, da sad ne bih odvlačala, hajde da počnemo. Prvo sam htjela da vam pokažem dve paste. Ja sam koristila paste od Colgate-a Max White One. Sada trenutno koristim Optic White. Ovo je Sparkling White. Opredelila sam se za ovu pastu iz razloga zato što Max White One paste postoje dve različite paste. Postoje jedna koja je svetloplava i jedna koja je tamnoplava. Tamnoplava sam koristila jako dugo, međutim, prestala sam da je koristim iz razloga zato što postoje čestice u toj pasti koje su plave i koje se zalepe za lavabo, umivaonik, nebitno. Znači, uprljaju čitav umivaonik i onda posle toga je jako teško skinuti ih. Kao i kada perete zube, često se zaglavi između desni i onda morate da to skidate i pošto je jako dugačak proces da perete zube sa tom pastom, ja sam je zamenila za ovu Optic White i mogu reći da sam izaći ovo iz usta. I mogu reći da sam veoma zadovoljna sa ovom pastom. Ako ne koristim ovu pastu, druga pasta koju koristim jeste ova Splite, ovo je Extreme White. Ovo je pasta koja nema više očigledno. Obe paste možete naći u bilo kojoj drogeriji, to jest mislim da sam ovu kupila u DM-u. Ono što je dobro kod ove paste jeste što zaista dobro izbeljuje zube. Međutim, zna da bude jako agresivna ukoliko je koristite samo. Tako da ja ovu pastu i preporučuje se da se meša sa nekom blažom varijantom paste. Ja obično to radim tako što znači prvo operam zube i onda malo uz običnu pastu stavim i ove paste za tu kao završnicu da bi ih izbledala. To jest izbledala, bože. Ono što sam htjela da kažem kako ja ovo koristim, ovu pastu koristim kao najobičniju pastu, međutim ovu pastu koristim samo kada hoću da taj spoljašnji sloj, znači ovu pastu ne koristim za baš pranje zuba, ne stavljam je na unutrašnjost zuba, već samo na taj spoljni deo zuba kako mi ne bi drljala unutrašnjost zuba. Pošto su obe paste dosta agresivne, ono što ja volim da uradim jeste da kada potrošim jedno pakovanje, da napravim neku pauzu od nedelju dana ili od 2 nedelje, da koristim neku pastu koja je protiv karijesa ili za jačanje zuba, kako bi malo zubi odmorili od ovakvih vrsta paste. Tako da ovo su dve paste koje ja koristim. Sledeća stvar jeste, znači pošto ne idem na te tretmane, ali volim da popijem kafu. I sad često se zubi uprljaju od kafe i ako mi treba baš da instant da mi budu belji zubi, jedan proizvod koji ja koristim jeste White Smile. Ovde ima 7 komada, u svakom tom komadu jeste po ta trakica za gornje i za donje zube. Iskreno, ja sam koristila ranije kada mi je sestra donela one Crest White, te kao trakice za zube, međutim, pošto to nisam nigde našla kod nas, molim vas ako nađete da mi napišete dole u komentarima. Našla sam ove trakice za zube i ja sam dosta zadovoljna sa ovim trakicama, međutim, moram da vam kažem da sam sa dosta ljudi pričala u vezi ovih trakice i da su bili nezadovoljni zato što im trakice naprave
naprave te kao fleke po zubima, odnosno dobijaju te na nekim mestima bele pečate, a određeni delovi zuba nisu dovoljno izbeljeni, tako da budu beli zubi, ali budu onako kao prošarani zubi, tako da obratite pažnju, neću da preporučujem, mislim, ne želim da preporučujem ovaj proizvod jer meni zaista radi, nikada mi se nije desilo da sam dobijala te kao fleke po zubima, međutim, pošto znam da su se dosta ljudi žalili na to, uglavnom, ovo je nešto što ću ja koristiti kako bi instant izbelela zube. Kaže od nekih pola sata do sat vremena, ja volim 45 minuta, taman dok se šminkam stavim ovo i onda ćutim, valjda to je jedini period kada ja ćutim. I ja sam zadovoljna ovim trakicama. Ono što bih vam preporučala, šta ja volim da uradim kada na ovaj način izbeljujem zube, jeste da posle toga uzmem kokosovo ulje i da jednostavno dalje prstima ili četkicom da stavim malo i da utrljam u zube. To mi stvari kao neku zaštitnu barijeru i imam osjećaj da nakon toga da mi zubi mnogo manje da mi se farbaju. Tako da, to je jedan proizvod koji ja koristim za instant izbeljivanje zuba. Ukoliko niste otvoreni za ovakve opcije, ono što možete da koristite jeste aktivni ugalj. Aktivni ugalj možete da koristite u ovom obliku, ovo je kao puder za zube, odnosno prašak za zube, u principu ovo je aktivni ugalj, možete da kupite i u apoteci u obliku onih malih kapsulica. Kako ja ovo koristim, kada već operem zube, onda stavim malo paste i na to malo paste istresem malo ovog aktivnog uglja i onda krenem kao da normalno da perem zube, ali se skoncentrišem na taj spoljašnji sloj zuba. Tako da ovo je još jedna opcija ukoliko nećete nešto da koristite što je jako agresivno na vašim zubima, a opet hoćete da vam zubi budu malo izbeljeni. Aktivni ugalj jeste definitivno jedna od opcija. I to bi bilo sve za ovaj moj današnji video koja proizvode koristim da bi izbelila zube, očuvala belinu. Svakako jeste da trebate, što svi pričaju, da trebate da smanjite kafu, međutim ukoliko to baš nije moguće, ovo su opcije koje će vam pružiti tu belinu zuba, da se ne odreknete 6 kafa dnevno. Žalim se da to nije dobro, ali to bi bilo sve za ovaj moj današnji video. Nadam se da ste uživali. Nadam se da je ovako bilo kratko, ali da je bilo slatko. Ovo su stvarno neke opcije koje ću ja koristiti za izbeljivanje zuba. Opet kažem, neki proizvodi mogu biti dosta agresivni po vaše zube. Samim tim ne želim da preporučujem jer, na primjer, sa ovim trakicama su mnogi ljudi imali različita iskustva. Ovo je bilo moje iskustvo sa tim trakicama. Ukoliko vam se svidao ovaj video, lajkujte ga, komentarišete dole neke možda vaše alternative za beljenje zuba. Pročitala sam štošta na internetu, čak sam videla i da izbeljuju sa sirćetom i sa hidrogenom i da to nešto mi još jedan sam ja bila kao hvala lepo, drugi put, nikada. Svakako ovo su proizvodi koji su dosta agresivni, ali mislim da ne mogu oni da vam unište zube koliko vi sami sa eksperimenti sa njima možete. Još jedna od opcija koje sam koristila jeste soda bikarbona, međutim mislim da mi previše izgrebe zube i da jednostavno da napravim više štete nego što mi zaista izbelje zube, obzirom da je soda dosta gruba. Tako da nisam htela da spominjem u ovom videu, jer zaista ne pamtim kad sam poslednji put koristila soda za zube. I da ne bih odugovlačila ovaj video toliko, lajkujte ovaj video, subscribe-ite na moj kanal i pratite me na društvenim mrežama. Moje ime je Mima Novomo i vidimo se u nekom narednom videu. Bravo!